Dobar dan, dobro nam došli. Četvrtak je i zajedno smo među nama. Slažu se utisci oko imenovanja nove predsednice Skupštine, ali se ne slaže prašina zbog strašnog zločina u zatvoru u Padinskoj Skeli. I o stalnom miksu tih društvenih poraza i političkih netrpeljivosti u prvom delu emisije razgovarat ću sa mojim kolegom Slobodanom Georgijevim. Pričamo u temi o još jednom uvek problematičnom terenu kod nas, o fudbalskom terenu, našoj reprezentaciji, selektoru, savezu i državnom, pa oblaku iznad svih tih pojmova pod parolom jedan poziv rešava sve. Međutim, ako mislite da će biti sivo, nikako nećete. Vidjet ćete i čućete moje boje, naše gošće, uživo među nama ovde bit će Zoji. Ovo su vesti dana po našem izboru. Penzionera koji je ubijen u zatvoru, trojica mladića svakodnevno psihički, fizički i seksualno zlostavljali. Kada je ostao bez novca, saznaju mediji. On nikoga nije vređao, nikada nikome nije pravio nikakve probleme, tako da o njegovoj situaciji sam saznala onog trenutka kada sam videla njegovu sliku objavljenu na društvenim mrežama. Republički geodetski zavod krenuo u neobičnu prepisku sa građanima na društvenoj mreži X. Apsolutno je neprimereno bilo kome, a kamoli takvoj instituciji da se na onakav način obraća bilo kome. Jared Kushner, čovek od najvećeg poverenja Donalda Trumpa, najčešće pominjano ime zbog zgrade generalštaba u Beogradu. Da će značiti nešto ili će biti ili kao zvaničan član američke vlade ili kao nezvaničan član, ali računa se očigledno na kupovinu uticaja, da se ne lažemo. U skupštinskoj sali i hodnicima sa svakim novim sazivom sve više policije. Starije kolege iz prethodnog saziva Narodne skupštine su isto konstatovale da je neobičajeno jako obezbeđenje bilo u Narodnoj skupštini i da toga nije bilo ranije. Da li vlast preko javnih preduzeća plaća klubove i navijače? Kakvu poruku Beograd šalje utakmicom sa reprezentacijom Rusije? U temi dana sa Mirkom Poledicom i Žikicom Babovićem. Transformacija i zvuku o kome se priča dolazi nam Zoji. Otkriće sve o albumu Prvencu i bombastičnim reakcijama koje je on izazvao. I da krenemo, Ministarstvo zdravlja Republike Srbije saopštilo je da ne može da objavi nalaze Komisije za vanrednu spoljnu proveru kvaliteta stručnog rada nad radom zdravstvenih radnika Opšte bolnice Sremska Mitrovica. Kako je saopšteno, nalazi ne mogu biti objavljeni u javnosti jer bi na taj način bila ugrožena istraga koju više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici vodi protiv okrivljenog lekara zbog postupanja prema porodilji. Podsećamo da je porodilja Marica Mihajlović optužila doktora iz opšte bolnice u Sremskoj Mitrovici za smrt svoje bebe zbog, kako je navela u prijavi, nesavesnog i brutalnog postupanja prilikom porođaja. A smrt čoveka od 43 godine u zatvoru Padinska Skela zbog posledica seksualnog zlostavljanja zgrozila je javnost. Osumnjičeni su uhapšeni, tužilaštvo traži da budu saslušani i zatvorski stražari i lekar. Mediji javljaju da su trojica mladića nesrećnog čoveka svakodnevno psihički, fizički i seksualno zlostavljali kada je ostao bez novca da zatvorskoj kantini kupuje ono što su oni od njega tražili. U Mladenovcu vlada neverica. Isto je i u zgradi u kojoj je više od 20 godina živeo Stanimir Brajković. Komšije o njemu imaju samo reči hvale, ne skrivajući da je uvek bio raspoložen i pored teške ekonomske situacije, budući da mu je žena preminula, a sinovi se odselili. Da je bio u zatvoru zbog kazne od 30.000 dinara, komšije nisu znale, ali su, kažu, primetili da ga nije bilo već neko vreme. Za njegovu smrt komšinica koja živi u stanu pored, čula je od zatvorskih službenika koji su došli da traže članove njegove porodice. Pitam šta se desilo, kaže on je kod nas bio nekoliko dana i preminuo je. Verujte mi da sam prestala da dišem, ne mogu da verujem da je čovek bio nedelju dana tu.
sa mnom na stepenicama i da je sad umro. Potvrđuju komšije da je Brajković živeo bez struje već neko vreme, ali se kažu nikome zbog toga nije žalio. Bio je tih, ali je voleo i da popije. Dolazi u kući pijan. E sad, jedini problem u tome što njegovi sinovi nisu uopšte teli da mu pomognu, nisu teli da plate tu kaznu od 30.000 koju je imao. Komšinica sa istog sprata pamti ga kao skromnog čoveka koji nije želao da priča o svojim problemima, iako ih je, kaže, imao mnogo. Da je preminuo u zatvoru, saznala je kada je videla njegovu sliku na društvenim mrežama. Bila sam zatečena. Pogotovo što za ovih 5 godina, koliko smo mi ovde u ovoj zgradi na istom spratu, nisam znala da ima sinove. Za sinove saznajem tek nakon svega i to tako što je jedan od njih došao da očisti stan posle svega što se dogodilo. Zbunjuje me to odsustvo empatije, zbunjuje me to što ni jedan od sinova nije došao da reši tu situaciju. Znam da je u pitanju bila neka novčana kazna i šta je meni zasmetalo u celoj toj situaciji, a to je da se za čoveka od 74-75 godine nije našlo neko drugo rešenje nego da on ide da izdržava kaznu zatvora. Trojica osumnjičenih 20-godišnjaka od polovine januara do 4. februara zajedničkim bezobzirnim nasilničkim ponašanjem lišili su života SB. SB je 3. februara bio na lekarskom pregledu usled povreda koje je zadobio. Sutradan mu se zdravstveno stanje pogoršalo, pa je usled gubitka veće količine krvi i poremećaja disanja zbog obostranih preloma rebara i grudne kosti preminuo. Ovaj slučaj iz Padinske skele otvorio je pitanja o položaju zatvorenika i uslovima u srpskim kazneno-popravnim zavodima. Ako je veći broj ljudi, teško da postoji namera. Znate, nikome nije u interesu da napravi nameru u smislu da dozvoli osuđenicima da maltretiraju jedni drugi. Ja bar takav slučaj u praksi teško da sam video. Ali jedan nemar i jedno nepridržavanje propisa. Vrlo verovatno da je u pitanju neobilaženje osuđenih tokom njihovog ili odmora ili slobodnih aktivnosti i tako dalje i jednostavno da je to prošlo bez nadzora službe obezbeđenja. Budući da je osuđenik pre smrti bio surovo zlostavljan, država je morala odmah da reaguje i istraži slučaj, smatra bivši zamenik ombudsmana. Tužioci dolaze u situaciju da saslušavaju oštećenog, a to je to lice koje je lišeno slobode i za kog postoje osnovi sumnje da je žrtva zlostavljanja. Naprimjer, u nekoliko mojih predmeta saslušavaju oštećenog tek nakon 6 meseci. Šta vi možete da utvrdite? Ne izoluju se dokazi u smislu da se izvrši uvid u kamere. Znači, niz nekih propusta i činjenica je da istrage zlostavljanja nisu ni blagovremene ni delotvorne. Zbog brutalne smrti 74-godišnjeg osuđenika pokrenuta je istraga protiv trojice zatvorenika. Unutrašnja kontrola utvrdila je da postoji i disciplinska odgovornost upravnika zavoda i on je, kako navode iz Ministarstva pravde, smenjen sa tog mesta. Anita Ikanović, Televizija Nova. A ko je ovih dana pratio nalog Republičkog geodetskog zavoda na društvenoj mreži X, verovatno se silno zabavio, a pre toga začudio ili možda zaprepastio. Način na koji se iz ove institucije obraćaju građanima i novinarima, verovatno bi mogao da se nazove i podsmevanjem. Gospodine, otkrili ste rupu na saksiji. Poštovani Šabiću, izraz "zar i ti, sine Brute" odzvanja u našim ušima. Za sve one koji se pitaju ko je administrator naloga RGZ, ko pogodi ko je admin, dobija nagradu. Prijem u bilo koju službu u terminu koji sam izabere. Ko god da je administrator naloga Republičkog geodetskog zavoda na društvenoj mreži X, ovih dana je očigledno bio veoma inspirisan. Od građana koji su se javljali sa konkretnim problemima u vezi sa katastrom, do novinara i javnih ličnosti, svi su mahom dobili slične, sočne odgovore. Jedan od njih je i karikaturista Marko Somborac. Poštovani Marko Somborac, Geozavod i Geodetski zavod su dva različita pojma, kao što su Somborac i Sombrero. U brzini sam stavio Geozavod umjesto Geodetski zavod i onda sad ja nisam Somborac, nego sam Sombrero, pa su mi oni tako doskočili umjesto da objasne svima zašto novac građana
se troši tako da oni se svo vreme prepiru, a ne rade ono što treba. U vezi sa onim što bi trebalo da rade, obratio im se i kolega Radmilo Marković, skrećući pažnju da dokumenta koje je potraživao iz katastra, na što je imao pravo, nije dobio, a ticala su se Aleksandra Šapića. I tako je sve počelo. Katastar je jedna od najvažnijih institucija u ovoj državi, nažalost, s obzirom kakav takav je, odnosno s obzirom na to kakav je. I apsolutno je neprimereno bilo kome, a kamoli takvoj instituciji da se na onakav način obraća bilo kome. Mnogi se pitaju i ko to konkretno radi. Ova vlast stvarno te mlade talente treba da podrži, da ne treba da tavore na nekim tamo Twitterima i tako dalje, nego i pustiti baš u arenu, u skupštinu, gde mogu da razviju sve svoje potencijale. Mi znamo da se građani već godinama žale i već ko zna koliko godina žale na sporost rada u katastru, da im stoje zarobljeni predmeti po više godina, da se to ne rešava. Sve to znamo i onda oni umjesto da rešavaju te predmete, oni ulože pare i plate osobu koja će da se svađa ono sa titerašima i to u dva noću, u 11 uveče i tako. A šta na sve kažu iz Republičkog geodetskog zavoda? Naravno, na X-u. Predstavnici određenih interesnih grupa, zloupotrebljavajući našu transparentnost na društvenoj mreži X, svakodnevno provociraju, pokušavajući da nas uvuku u besmislene diskusije koje imaju svađalački ton. Naš fokus je na vama, našim korisnicima i na pružanju kvalitetne podrške i informacija koje su vam potrebne. Pa, vi pokušajte da dobijete takvu podršku i informacije. Ako ništa, možda dobijete odgovore kakve malo koja institucija pruža. Marko Novičić, Televizija Nova. A moj prvi gost danas, moj kolega sa Televizije Nova, Slobodan Georgijev. Slobo, dobro mi došao i hvala ti mnogo što si nam došao među nama. I sad imamo puno tema i makoliko nas je zabavila ova, popričat ćemo malo kasnije o ovom načinu komunikacije na X-u ili ti na Twitteru. Da, na Twitteru. Da, pogotovo s obzirom na to da je to mreža u koju i ti voliš i na kojoj jesi kreativan. Ali najpre bih voljela da se osvrnemo na Anitinu priču danas, na razgovor sa komšijama ovog nesretnog čoveka koji je, da li je ubijen dovoljna reč, koji je prebijen, koji je imao prelome rebara sa obe strane, koji je bio mučen danima, seksualno zlostavljan u svojoj ćeliji u zatvoru. Da, sve u vezi sa tim slučajem je, kaže, sve u vezi sa tim slučajem neverovatno. Čovjek je uhapšen zato što je bacao petarde. Ja sam juče negdje čitao da već je neko bio tamo pa su rekli kao, znate, on kao malo popije pa kao onda baca petarde. Okej, mislim, bacaju ljudi petarde, bacaju ovne baklje pale, svašta se kod nas dešava. Ja sam zaista prvi put čuo da je neko zbog toga otišao u zatvor. Pretpostavljam da je njemu određena neka kazna koju nije platio. 30.000 dinara. Neko je rekao da, neko mi je rekao da je on u stvari dobio kaznu 10.000 dinara, naša se policija žala, pa je određena kazna 30.000 dinara. I onda je on zbog toga završio u Padinjaku. Pretpostavljam da je čovjek rekao sebi, ok, stvarno, ono, idem u zatvor. Mislim, ja mislim da je puno ljudi u Srbiji inače dobija te kazne, recimo, za saobraćene prekršaje. Znate, ono, dobijete kaznu kao niste platili 5.000 dinara, idete 5 dana u zatvor. I kao, ajde i to da zamislimo situaciju da zbog toga nekog uhapse. Ali da se ovo desi, dakle, da on bude podvrgnut toj torturi zapravo u zatvoru i da to traje i da tamo niko ne postupa i da se na kraju to skriva. I najbolja stvar, mislim, od svega, da posle toga niko o tome ništa ne govori. Dakle, kako da kažem, zaista ima ministarka pravosuđa, ima ta uprava za izvršavanje zatvorskih sankcija. Kako da kažem, barem bismo očekivali da oni juče ili danas već suspenduju tog upravnika zatvora. Ja ne znam, možda se to i desilo umeđu vremenu, ali... Pa nismo čuli, nisam čuo. Evo, pratili smo to danas. Da. I dakle, to je prosto jedna tišina
A gde su tu još, evo sad nadovezaću se na Anitinu priču, gde komšije kažu mi znamo za pokojnog čoveka da je već mesecima živeo u stanu bez struje, što znači da on živi bez dovoljno sredstava da može da plati račun za struju. Gde su tu i socijalne službe? Videli smo njegovi sinovi su odbili da mu plate tih 30.000 dinara. Pa to je sad, kako da kažem, sad je to jedan drugi nivo. Ja sam isto još juče, kažem, to negde pročito da njegova deca ne žive ovde, da žive u inostranstvu. Je li to podatak koji smo saznali? Da li on plaća struju, ne plaća? Kako da kažem, očigledno je čovek koji ima neke probleme. Ali šta god i kakav god on bio, da se ovo dogodi u zatvoru na ovaj način, sa čovekom koji, kako da kažem, nije baš napravio neko veliko krivično delo. Dakle, nismo to čuli. Rekli su nam bacuje petarde i zato je u zatvoru. I da on zbog takav budu u zatvoru smešten u neku sobu sa nekim manijacima i da niko to ne zaustavi, to je po meni najgore. Gledajući povrede, gledajući ove izveštaje koje je iskreno teško čitati, ne možemo da zamislimo da se to sve dešavalo u tišini. Dakle, ovde bi linija odgovornosti morala da bude jasna, od čuvara pa do upravnika zatvora. Ali opet, hajde da se... Pa ne znam, kažem, već je bilo pre par godina je bila jedna situacija sa tim zatvorom. Mislim da je to bilo pre dve godine kada se pojavio jedan uzbunjivač koji je govorio o tome na koji način se taj čovek, ne mogu da setim sad njegovog prezimena, ponaša na tom poslu. Što se kaže, on je poznat organima. Dakle, protiv njega niko nije hteo da postupa. Verovatno ga neko štiti ili su ga prosto zaboravili. Ne mogu da znam. Ali očekivali bismo, kako da kažem, juče je taj slučaj pomenuti u parlamentu. Odma je vlast rekla kako vas nije sramota da to iznosite. Pa sramota je zato što vi ne reagujete. Zato što vi ne reagujete. Dakle, ne bi niko, naravno, to pominjao na ovaj način. Mi možda danas ne bismo tako ni govorili da smo videli neku odlučniju akciju države, rezultat nečega. Dakle, oni istupaju za različite stvari i govore o različitim stvarima. Pa evo sada uradite šta treba da uradite. Da, ali u Srbiji više niko neće reći ono i zatvor je za ljude posle ovakvih stvari. Ali ovo čak i nisu vesti koje su naslovne vesti. Kao što nije naslovna vest ni vest gospođe koju je ubio točak koji je otpao sa autobusa u Beogradu pre 3 ili 4 dana. Mislim da se to desilo u ponedeljak. Pa ne znam, kod nas jeste bila. Kod nas jeste bila. Ne govorim ja o našim medijima, naravno. Ali takođe videli smo danas je izjava, mislim, gradonačelnika koji kaže da on ne osjeća bilo kakvu vrstu političke odgovornosti zbog toga što se desilo. Pa nije to politička odgovornost. Dakle, to je komandna odgovornost. Dakle, to je komandna odgovornost. Dakle, on je odgovoran za stvari koje se dešavaju u gradu. On bi trebalo da zna šta se dešava u javnom prevozu. Inače je osoba koja se puno bavila javnim prevozom od trenutka kada je postavljen na mesto gradonačelnika. I često je u javnosti govorio o tome šta je on tamo sve zatekao, čime se bavi. Rekao nam je da su sva vozila u procesu neke sertifikacije, da je tu pojačana kontrola. A mi zapravo vidimo u poslednjih recimo godinu dana, ja bih rekao, više desetina incidenata u javnom gradskom prevozu i ovo je vrhunac. I po meni, kada smo čuli zapravo da je žena umrla, naš je utisak bio da niko, ali niko ne zaslužuje da tako umre. Dakle, po meni to je najstrašnije. Dakle, žena se šetala normalno ovim gradom. To je maltene u centru grada, to je preko puta hrama Svetog Save. I nju je ubio točak. Mislim, to je teško, kako da kažem, razumeti. I teško je razumeti da ti ljudi koji rade tamo, znači koji vode javni prevoz, dakle postoji taj sekretarijat za prevoz. Znači, bilo šta da smo videli danas, da su rekli, mi smo poslali sva vozila na tehnički pregled. Mi smo zaustavili, recimo, tu kompaniju. Dok ne proverimo sva njihova vozila, oni neće izaći. Bilo šta od toga. Samo da je neko izašao i da je bilo šta rekao. Ja mislim da bi bio drugačiji odnos. Ovako ispada kao nećemo reagovati. Ako ga pitaš zbog čega ne reaguješ, on kaže ti zloupotrebljavaš smrt. Što je po meni tek bezobrazluk posebne vrste. I to.
I to je ono što nam oni priređuju. Dakle, mislim da su preterali, dakle, da ova vlast je izgubila svaku meru. Jer to prosto nije ljudski. To je njihova odgovornost. Dakle, oni to vode. Niko ne kaže da Šapić sad, ne znam, treba da krivično odgovore ili bilo šta drugo. Ali ima svoju objektivnu odgovornost. On je prvi čovjek ovog grada i dalje. Građani zaslužuju istragu, naravno. Nema važnije stvari od toga. Pa neka nam objasni da je to tipična stvar. Neka nam kaže, kao što je Vučić govorio, da svakih 15 sekundi u Americi neki brisač prozora padne ili sad neka nam kaže da na svakih 15 sekundi neki točak ubije nekog u Americi. Nema veze. Ali neka izađe i nek se bavi tim. Ja mislim da oni naravno procenjuju od toga sve što je tako, uslovno rečeno, rizično, nemoj time da se baviš, ćuti, nemoj ništa da govoriš, pravite se svi mrtvi i to je to. Da, sa druge strane, ove dve priče su tragične i ove dve priče je teško pričati. Međutim, mislim da nas uvode i u treću sa time što ćemo sve češće čuti od ljudi, a to je nama se država raspada, nama se institucije raspadaju. E sada ja ne znam koliko možemo suditi o institucijama preko njihovog X naloga, ali u svakom slučaju za sve oni koji čak i provere samo tu društvenu mrežu, pa otišli su na X nalog Republičkog geodetskog zavoda i imali su tu zaista šta da pročitaju. Verujem da ti je bilo, pa ne znam, mislim, zabavno. Zanimljivo. Pa nije zabavno. Dakle, nije zabavno. Dakle, mi ovde pričamo o dve smrti koje imaju ime i prezime. A ta priča koja je malo pre bila emitovana ovde i koju ti sad pominješ, ona je zapravo isto jedna smrt. To je smrt institucije. Dakle, šta ima oni da se ubeđuju s bilo kim preko bilo kakve društvene mreže. Pogotovo što su oni raspravili s ljudima, krenuli su sa Radmilom, koji je novinar. Dakle, nije on postavljao nikakav upit njima zato što mu je dosadno, nego zato što je nešto radio i tražio njih odgovor. I ta institucija, dakle, ona nije, kako da kažem, to nije neka privatna firma ili mi bismo volili da nije, nego je, dakle, javna jedna ustanova. Javne ustanove služe da nam daju odgovore. To je sve. Ne da se prepiru sa nama. Ali ja mislim da i ta, kako su je nazvali na mrežama, vladanka po ovoj osobi za komunikaciju Srpske napredne stranke, da se ona isto ponaša, ta osoba, isto kao i Šapić i svi drugi ljudi u vlasti. Dakle, to je jedna vrsta osionosti. To je jedna vrsta, ja ću biti i direktniji, možda ću reći, to je jedna vrsta bezobrazluka. To je jedna vrsta bezočnosti. To je to, kao, šta sad vi hoćete? A kad ode novinar i pita, oni mu kao, što ti hoćeš? Što si ti došao ovde? Šta ti mene pitaš? Ti pošalješ dopis, oni ne odgovore. Oni napiše dopis preko društvene mreže, oni krenu od toga da prave cirkus. A jedina stvar koja je potrebna, to je da odgovore na pitanje. A to pitanje se odnosi da dostave određenu dokumentaciju koju traži novinar ili neko drugi. Dakle, i građani najobičnije preko ovog zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja mogu da traže od Geodetskog zavoda, odnosno od katastra. Kad kažemo katastar, mislim da ljudi bolje to razumeju, pojedine informacije i da su oni dužni da nam te informacije daju. To zavisi od tona. U pojedinim odgovorima je bio i tumačen ton. Po vašem tonu dalo bi se reći da provocirate i onda bi se bilo... Dakle, to je sad već ono, da kažem, ono stilistika i onaj šaljivi deo. Ali suština je ova. Dakle, suština je da se nama kaže kao građanima, ne sad kao novinarima, da li će nama da odgovore nama ovde ili nekom drugom novinaru, nego kao građanima. To se vas ne tiče. Što vi pitate? I to je to. Znači, što vi pitate? Što vi pitate? Što vas zanima kako je umro taj čovek? To ćemo mi da završimo. Što vas zanima kako je otpao točak? Što vas zanima kako smo mi nešto legalizovali ili nismo legalizovali? To je bukvalno na tom nivou. I to je potpuno okrenuto i na kraju to je u suprotnosti sa zakonom. Zato što je zakon njima naložio da daju te informacije. Kao što zakon nalaže i ustav i svi propisi koji postoje ovim vršiocima javnih funkcija da odgovaraju na pitanja, da se staraju o građanima i da se staraju o institucijama koje predstavljaju. To je suština njihovog delovanja. Dobro. I sada kada pominješ pitanja na koja nema odgovora, hajde da se preselimo u Skupštinu u ova prethodna tri dana. I tu smo videli mnogo ljudi u plavim odelima
koja nisu tu ranije bivala. Bila su u prošlom sazivu Skupštine Srbije i to je bio prvi put da se policija pojavila u Skupštini, da su onako pravili barikade između opozicije i ostatka Skupštine. Sada bi se reklo da je to već svakodnevno. Izabrana nam je i nova predsjednica Skupštine. Dakle, na sva pitanja, u stvari, ili konstatacije opozicije, vi nemate pravo da budete ovde. Vi nemate pravo da branite narodnom poslaniku bilo šta. Narodni poslanik je nešto više od vas. Tako je. I jeste odabrani od strane naroda. Koji je odgovor koji smo tu čuli? Jesmo li čuli i jedan? Pa, odgovor je opet ovo što sam malo pre rekao. Dakle, mi imamo ljude koji su opozicija, ali se njihovo postojanje zapravo ne priznaje. I oni se ne tretiraju kao institucija unutar ovog sistema koji mi imamo. Oni se tretiraju kao otpadnici. Kao neka greška. A onda je vlast od tog plenuma napravila zapravo tribinu. Ljudi kažu reality. Ne, ne, nije reality. U realityima nema policije. Čak i onda kada se dešavaju situacije koje bi zahtevale angažman policije i intervenciju policije, što smo mogli da gledamo u prethodnih godina. Dakle, ovo je tribina. Dakle, oni su napravili tribinu, rekli su mi smo domaći ovde, dakle, vlast, mi smo domaći navijači, nas ima mnogo više, a tamo smo napravili poseban boks i ogradili smo ove s gostujućeg terena. I držimo ih tamo, što je potpuno neverovatno. Dakle, oni su prvog dana, ja sam to gledao i bio sam napravo, znači, bio sam potpuno, ne znam kako bi to opisao, sluđen. Znači, Biljana Đorđević, koja je narodna poslanica liste Srbija protiv nasilja, je krenula sa nekim papirom kod ovog predsedavajućeg. I nju je zaustavilo dvojice ili trojice tih gorila. Pa ja ne znam šta je ono, šta je ona htjela, da ga ubije papirom, šta je? Znači, na šta to liči? Žena ima 50 kila, ne razumim šta bi ona uradila Stojanu Radenoviću. Dakle, to je potpuno neverovatno i, kako da kažem, mi se ponekad čudimo, ali zaista ovi naprednjaci uspevaju da nas iznenade. Ja mislim da su oni fantastični. Je li tebe iznenadio danas predsednik? Evo, doveo si me do tog pitanja baš ovim da je opozicija, da su tretirani kao otpadnici. Kada Vučić danas kaže nikada oni neće doći na vlast, ako se budu ponašali kao što su to činili u sredu na konstitutivnoj sednici, tvrdeći, kako on kaže, da su krali toalet papir iz WC-a. E sada, opet, Da li je ovakva jedna rečenica koja će... To je rečenica koja je, ja verujem, osmišljena da odjekne. Mim rečenica. Odjekne u glavama ljudi. Da li je ona dovoljna da ljudi zapamte samo to sa ove Skupštine? Pošto mi očigledno Skupštinu još dugo nećemo videti. Pa da. Ali ostaće to. Opozicija pravi haos. Mi moramo da stavimo policiju oko njih, a još i kradu toalet papir. Nastavak, to je samo nastavak tog istog ponašanja. Oni kažu to je politika, to nije politika, znači to je ponašanje. To je jedno necivilizovano ponašanje. Necivilizovano. Sad bi neko rekao, pa čekaj, kako sad to necivilizovano? Pa oni su lupali juče tamo u stolove, oni su bacali zaista te papire i tako dalje. Evo vidimo i da. Pa da, dakle, kako da kažem, ima u različitim parlamentima. Znači čak dolazi do tuče u parlamentu. Svašta se u parlamentima dešava. Sam mislim da su neki ubrusi u pitanju, da ipak nije toalet papir, ali dobro. Bile su neke trake. Ovo bolje zvuči, verovatno. Dakle, da. Ali pre toga šta je rečeno? Znači, rečeno je, ok, kao evo mi sad, mi smo izabrali Anu Brnabić, zašto će Ana Brnabić da donese nešto novo? Dakle, ona kao tu će da ponude neki dijalog i tako dalje. I na prvom koraku, pošto je izabrana, kako je izabrana, ona je zapravo zaustavila dijalog. Ona je rekla opoziciji, pa ne možete vi da debatujete o stvarima ako niste sedeli s nama na konsultacijama. Što je besmislica. I nije po pravilima. Ali kao, koga briga? Pa nije po pravilima ni da te siluju u zatvoru. Pa nije po pravilima i da te ubiju na ulici točkom. To isto nije po pravilima. Ali šta sad? Šta ćete vi? Oni kažu, a šta ćete vi sad da uradite? Šta ćete vi da uradite po tom pitanju? I, nažalost, ja mislim da je njima najbolje odgovorio ovaj Parandilović,
Vidim da ih je to danas dosta uznemirilo i juče su bili onako vrlo skrušeni. Njemu je odgovarao Orlić i on nije znao šta mu odgovori. Zato što je Parandilovićev nastup bio još radikalniji od onoga što su oni radili. Da, on je prosto, rekao je predsjedavajućem, ali misliš da je to bilo u redu? On je predsjedavajućem rekao da je Matori Mapetovac, da podržava uprko svojoj dobroj karijeri SNS-ov kartel. Sve vreme mu je govorio na ti. Ne, kažem, dakle, to nije način na koji se govori u javnosti. To nije način na koji se govori u javnosti. Ali je stvar došla do tog ekstrema. Ja, recimo, ne verujem da će on dobiti mogućnost više kada se opet bude nekad sastala Skupština. Vidjet ćemo kad će to biti. Neki kažu da Skupštine neće biti dok ne prođu izbori. Možda se skupe na jedan dan ako budu morali tamo negde pred kraj maja da formiraju vladu. Ali ja mislim da mu neće dati da govori. Ovaj čovek koji je vodio Skupštinu, kako da kažem, on je isto, ajde da ne upotrebim neku ružnu reč, on se dosta osramotio, zaista. Dakle, on se dosta osramotio, pričao je koješta, pričao je mnogo. On je branio Putina, on je citirao Hitlera, on je napadao takozvani kolektivni zapad. On je učio pameti ljude kao iz opozicije. Pričao im je da su oni njegovi đaci, da je on njihov profesor. To nema veze s mozgom. Dakle, to nema veze s mozgom, ali opet nisu ga slučajno izabrali i sad ako opozicija nešto možda nauči svega toga što se dešava, to je da ne smeš da dozvoliš da ova vlast ima starijeg poslanika od tebe, jer kad god budu imali starijeg poslanika, on će voditi sednicu i pravit će ovakav cirkus od Skupštine. Dobro, Ana Brnabić im je sledeća, pa vidjet ćemo kako će to da izgleda. Mnogo ti hvala što si bio kod nas. Hvala i tebi. Hvala najviše. Slobodan Georgijev je bio naš gost među nama, a evo ove pomenute uvrede i međusobne optužbe u Skupštini. Izgleda da nikoga nisu iznenadile, međutim, vidno pojačano prisustvo obezbeđenja u skupštinskoj sali, u hodnicima takođe, ispred novinarske sobe takođe, jeste iznenadilo i opozicione poslanike, ali i naše kolege novinare. Dalje nećeš moći! Dalje nećeš moći! Dalje nisu mogli ni poslanici opozicije unutar skupštinske sale, ali ni novinari u pojedinim skupštinskim hodnicima. Nije im dozvolilo obezbeđenje. Međutim, umjesto pitanja šta kordon policije radi u skupštinskoj sali, pojedini mediji preneli su vest da je navodno opozicioni poslanik udario pripadnika obezbeđenja. Niko iz opozicije nije udario nijednog pripadnika MUP-a. Na stranu pitanje zašto mi vodimo ove sednice sa kordonom ljudi iz Ministarstva unutrašnjih poslova. To je odgovornost ove vladajuće većine i ne idem na čast. A susret sa tim kordonom ljudi iz Ministarstva unutrašnjih poslova, mada ne oči u oči, već iza leđa, iskusio je i poslanik Ekološkog ustanka Goran Petković. Sala gde se održavaju sednice Narodne skupštine bi trebala da bude eksteritorijalna. Ona je namenjena samo za narodne poslanike. Kao što nije odobreno da budu novinari sve vreme trajanja sednice, tako ne bi trebalo, nema šta da radi tu i policija. U vreme Miloševića nikad nije bilo toliko policajaca u Skupštini. Ovo je odjednom doveden buljuk, a to najbolja reč da se opiše je buljuk, ljudi sa strane iz jedinice za obezbeđenje, toliko da se čude čak njihove kolege koje su na stalnom radu u Skupštini. I oni su doslovno zauzeli svaki kutak, svaki pedalj Skupštine. Stoje ispred svake sobe koja je određena za poslaničke grupe. Stoje ispred novinarske sobe, što se nikad nije desilo. I nisu to jedina mesta koja je policija u Skupštini, ali i oko nje, zauzela. Koliko ih ima, a ima ih više od 100, najbolje se vidi u skupštinskom restoranu koji je krcat, jer oni na smenu dolaze i jedu. I zauzete kompletan restoran od tih ljudi. Imate situaciju da okolo ima i puno uniformisani policajaca u Kosovskoj ulici ovamo i imate puno beogradski policajaca u civilu iz Odeljenja za javni red i mir koji patroliraju oko Skupštine, iako nije najavljen nijedan skup, niti ima naznaka da će biti neki protest. Uzrok svega paranoje, tvrde naši sagovornici. Ovo je i strah za sebe,
vlasti, a i pokazivanje određene pretnje nama, narodnim poslanicima opozicije, da vidimo šta nas očekuje u određenoj situaciji. Znači, to su dve, po meni, dve poruke vlasti. Plašimo se i plašimo vas. A treća poruka, zaključuje Petković, kao što kaže stara pesma. Proleće je počelo s kišom, ali u savremenoj varijanti proleće je počelo s kordonom. Marija Čanković, Televizija Nova. Zgrada generalštaba u Beogradu, ostrvo Sazan u Albaniji, a sve izvesnije i razorena Gaza. To su lokacije na kojima će se po svemu sudeći graditi luksuzni hoteli i gradit će ih Jared Kushner, Zet i čovjek od poverenja Donalda Trumpa. Najnovija izjava za britanski Guardian je skandalizovala javnost zato što se on zalaže da se raseljeni Palestinci iz Gaze prebace u pustinju. Jared Kushner, bivši savjetnik i čovjek od poverenja Donalda Trumpa, domaćoj javnosti postaje poznati kada je otvorena priča da mu je data bombardovana zgrada generalštaba za izgradnju elitnih hotela. Da taj plan za koji predsjednik Srbije kaže da je sa njim delimično upoznat, ali ga oduševljava, nije od juče, svedoči susret Vučića i Kushnera na marginama ekonomskog foruma u Davosu. Računa se očigledno na kupovinu uticaja, da se ne lažemo. U svakom slučaju, ako Trump pobedi, očigledno Jared Kushner postaje veoma važna ličnost, a onda postaje još jedan od onih poklona koje Vučić daje Zapadu u zamenu za svoj opstanak na vlasti. Da su veze Trumpovih ljudi i aktualne vlasti veoma snažne, svedoči još jedan susret ministra financija Siniše Malog i bivšeg izaslanika Bele kuće Richarda Grenela. Upravo je Grenel, kako kaže novinar Glasa Amerike Milan Nešić, ključna karika koja je Jaredu Kushneru bukvalno na tacni donela generalštab i albansko ostrvo Sazan, nekadašnju tajnu vojnu bazu. Ono što je poznato je da je Grenel nakon službovanja u Bele kući provodio vrijeme u Srbiji i Albaniji, sa čijim državnicima deluje da neguje bliske veze, pogotovo sa albanskim premijerom Edijem Ramom i nekolicinom srpskih zvaničnika. Dakle, moglo bi se zaključiti da najistaknutiju ulogu u svemu tome imaju bliske veze koje su bivši zvaničnici američke administracije i ljudi iz najbližeg okruženja Donalda Trumpa izgradili sa aktualnim srpskim i albanskim establishmentom. Da je posao najvažniji, da on isključuje svaku emociju, Kushner je posvedočio svojom skandaloznom izjavom u britanskom Guardianu. Imovina na obali Gaze bi mogla biti veoma vredna kad bi se ljudi fokusirali na stvaranje sredstava za život. Tamo je malo nesrećna situacija, posmatrano iz perspektive Izraela. Dao bih sve od sebe da iselim ljude iz Rafe, a zatim to očistim. Razmišljam da sam ja tamo raseljene bih preselio na jug Izraela, u pustinju Negevu. Buldožerom bi sve to očistio. Mislim da prioritet u diplomatiji Izraela trebalo da bude ubeđivanje Egipta da prihvati izbeglice iz Gaze. Tu izjavu možemo tumačiti samim time da je profit iznad svega, pa i ljudskih života koji su u ovom trenutku u Gazi jednostavno gase svakoga sata, svakoga minuta, maltene. Od poslovnih ljudi ja ne očekujem baš neku preterano veliku etičnost i moralnost, mada neki minimum očekujem. Za Jareda Kushnera vezuju se brojne afere da je u diplomatskim posetama ugovarao poslove za svoju kompaniju, da je bio optužen za tajne veze sa Ruskom bezbednostnom službom, kao i za mito od 2 milijarde dolara iz državnih fondova Saudijske Arabije. Radica Stevanović, Televizija Nova. Vi dalje pratite Među nama, idemo kratko na reklame, a onda ćete vidjeti. Da prvi čovjek Beograda ne osjeća političku odgovornost za stanje u javnom prevozu i nesreće u kojima je jedna osoba poginula. Pitamo hoće li biti nestašice lekova zbog štrajka u Galenici. A saznaćete i koliko će vas koštati angažovanje babysitterke. Među nama smo ponovo u napuštenoj fabrici u Miss Irbijevoj ulici u Beogradskom učiteljskom naselju. Izbio je požar koji je brzo i ugašen. Gorelo je oko 1000 kvadrata krova koji se posle vatre i urušio. Nema povređenih u ovom požaru. Ono što ja mogu da kažem, a to je da je opretni centar vatrogasno-spasilačke brigade Beograd u 11.40 primio dojavu da izlazi dim iz napuštenog objekta. Već u 11.45 su prve ekipe bile na licu mesta.
u 12.48 je lokalizovan požar. To znači da požar ne preti da se proširi na ostatak objekta ili objekte koje se nalaze u blizini. Radi se, kao što ste rekli, na dogašivanju. Koliko će dogašivanje da traje, to ne znamo, zato što je objekat veoma star, ruiniran i onda moramo da vodimo računa o sigurnosti naših ljudi da ne bi došlo do povređivanja. Objekat je bio ispražnjen, znači nemamo unutra nekih materija ili nekih mašina, došlo do požara na samoj konstrukciji krova. A tri dana posle nesreće u kojoj je jedna žena izgubila život nakon što je otpao točak sa autobusa gradskog prevoznika, oglasio se i predsjednik privremenog veća Beograda. Aleksandar Šapić kaže da ne vidi političku odgovornost niti sebe, niti njegovih saradnika zbog ovog događaja. Ne znam kakvu političku odgovornost tačno očekujete za nešto što sam pokušao da vam objasnim i što se dešavalo i što se dešava u Beogradu već desetinama godina, jer javni prevoz je takav kakav jeste. Preko 2000 vozila u njemu, Beograd je metropola. I postoji tačno zakonska odgovornost da je neko kriv zašto nije do kraja i kako treba sprovesti određene radnje, kao što su na adekvatan način promena točkova ili sve one druge stvari koje treba da sprovede. Ne znam kakvu političku odgovornost očekujete, jer po toj logici ja bi trebao da snosim prvi političku odgovornost. Ali u tom slučaju nijedan gradonačelnik ne bi mogao da opstane u gradu Beogradu duže od par sati. Po vama, šta je trebao da uradi sekretar za javni prevoz? Da spreči mehaničara koji menja gume kad idu zimske i letnje da dobro zameni točak. Kako sad mi njega da sankcionišemo? Prosto ne bi bilo fair i ne bi bilo pošteno. A da li to treba da podignemo standard? Treba, da li taj privatnik treba da povede računa ko su ljudi koji mu rade, jer će da izgubi posao. Da li taj koji nije zavrnuo treba da bude najstrožije kažnjen, zato što je nevina osoba izgubila život? E to da. Radnici fabrike lekova Galenika u Zemunu, koja je inače prodata 2017. godine, već četvrti dan štrajkuju jer su nezadovoljni svojim platama. I dok se epilog ovog štrajka čeka, mi pitamo da li sve to utiče na stanje i eventualnu nestašicu lekova. Naša Irena Štikovac je sada u jednoj apoteci. Irena, šta si saznala? Da li ima razloga za strah? Majo, pre svega samo da kažem ono što sam dobila kao poslednju vest. Upravo sam se pred uključenje čula sa predstavnicima sindikata Nezavisnost Galenika. Rekli su da je štrajk i dalje u toku i da će biti u toku sve dok firma ne ponudi određene uslove koje isključivo odgovaraju radnicima. Mašine su do tada obustavljene. Oni kažu da će, ukoliko dođu do dogovora, mašine proraditi ako treba i za 10 minuta. Sad, da li postoji prostora za paniku? Mislim da smo na pravom mestu da saznamo to. I sa nama je farmaceutski tehničar Miljana Cvetanović, koji će nam upravo odgovoriti na ovo pitanje. Miljana, hvala vam što govorite za među nama. Evo, čuli ste šta se dešava i da li postoji nestašica lekova i da li možemo da je očekujemo? Dobroveče gledaocima. Pa u principu neke nestašice velike i nema. Znači, svih lekova trenutno ima na tržištu. I ako postoje neka nestašica, mislim, to traje u principu dan, dva. Jer naša država se trudi da ako nečega nema, da se to obezbedi od nekog drugog proizvođača. Tako da, za sada mi nismo, naša ustanova nije primetila da postoji neka veća nestašica. Niste osetili ni kada je Galenika u pitanju? U principu nismo osetili. Mi imamo trenutno sve lekove. Da imate li neku dojavu da će možda doći do toga? Iskreno, trenutno ne. Trenutno ne. Dobro. Također, ono što se i piše po medijima i po društvenim mrežama jeste da već neko vreme nedostaju te antibiotske masti određene. Da li je to istina? U principu postoje problem sa nabavkom određenih antibiotskih masti, ali mislim da se je sad u ovom trenutku to malo i regulisalo, da u principu sada i ima nekih, ali generalno i ako nekada ne mogu da nađu neku mast od nekog proizvođača, pacijenti nekada mogu da se obrate apotekama koje imaju galensku laboratoriju, pa da vide da li postoje mogućnost galenske izrade, ali uglavnom mislim da trenutno sada ima svih masti. Šta raditi ukoliko dođe do slučaja da dođe do nestašice lekova zbog konkretno štrajka?
Pa u principu mislim da to već država ima neke mehanizme koje, mislim, ono što mi primećujemo jeste da ona ili uveze ili se od drugih firmi registruju neki drugi lekovi pa se onda tako nadoknadi. Da, bude nestašica, ali to ne bude jako dug period. A mislim da u principu pacijenti koji su na dugogodišnjoj terapiji, oni već znaju da moraju imati ne neke velike zalihe, ali da imaju tako za pola meseca i da ne smiju ostati bez terapije. Oni obično imaju kod sebe već neku određenu količinu da bi mogli da dok nađu lek da ne bi ostali. I vi kad kažete da postoje određeni mehanizmi, imali smo nedavno i slučaj da je bio nedostatak lekova za dijabetes zbog toga što su mnogi koristili. Pa, u principu to jeste bio nedostatak, ali ne toliko veliki. U principu mi smo ga, na primjer, u svakom trenutku imali. Ali se je bilo kontrolisano izdavanje, kao što i sada kontrolisano izdavanje svih lekova na receptu. Znači, obično ljudi kada se tako najave nestašice, dolazi do panike, pa pacijenti nekada misle da neće biti lekova, pa onda kupuju za mjesec, dva, tri i onda zbog toga može da se desi nekada nestašica, ali u principu leka ima. Hvala vam, gospođo Cvetanović, što ste govorili za među nama. Eto, čuli smo, nema za sada prostora za paniku. Ovo je bila gospođa Cvetanović, farmaceutski tehničar Majo. Hvala ti mnogo, Irena. Naravno, hvala i tvojoj sagovornici. Bila je ovo naša Irena Štikovac. A mi idemo dalje. Manjak mesta u vrtićima roditeljima zadaje muke, pogotovo kada mame moraju da se vrate na posao. E sada, ko može to da plati, rešenje nalazi u babysitterkama. Mame i tate uglavnom biraju dadilje iz oglasa koje za posao traže upola manje novca od onih koje im šalju agencije. Nije lako biti roditelj u 21. veku. Potrebno je biti maestro, pa uklopiti roditeljstvo i posao. Da bi pomirili ove dve ambicije, roditelji plaćaju osobu koja će čuvati dete dok oni rade. Ali, kako prepoznati pravu osobu za taj posao? Treba biti vrlo, vrlo oprezan kada se biraju babysiteri, odnosno siterke za decu. Jako je važno da se to radi preko ili licenciranih agencija koje se bave tom vrstom usluga ili da se koriste gradske usluge babyservisa koji postoji u Beogradu. Nažalost, ne postoji u svakom gradu u Srbiji ta vrsta usluge. Jako je važno da svoj izbor proverimo i da nas kao roditelje ne bude sram da tražimo kvalifikacije. Mame i tate imaju podeljeno mišljenje po pitanju uzimanja babysiterki, ali se slažu da je najbitnije da su proverene i edukovane. Da li bi, ali uz proveru naravno i preporuku, što je najvažnije. Pa ako su edukovani, provereni, sada ne znam, kažem, nisam duboko ušla u tu temu još uvek, ali treba se dobro informisati svakako kome predajete dete. Super, ko može da ih priušti, mislim da je to super stvar, svakome treba malo slobodnog vremena. Baby Servis Beograd, jedini servis za brigu o deci i porodici, čiji je osnivač glavni grad, na sledeći način pruža usluge. Čuvanje jednog deteta na 4 sata dnevno mesečno košta skoro 42.000 dinara. Petočasovno čuvanje iznosi 47.500, a za 6 sati cena ide na 55.000 dinara. Za puno radno vreme od 8 sati čuvanja platit ćete skoro 59.000 dinara. Za čuvanje dva deteta po 8 sati dnevno mesečno roditelji bi trebalo da izdvoje 69.000 dinara. Ukoliko neko misli da je čuvanje dece lako, možemo reći da to nekako suštinska diskriminacija čak i žena, jer se uvek ti poslovi smatraju kao ženski poslovi, poslovi negovatelja i sve se misli da je to lako. Lako je održavati kuću, lako je brinuti se o deci, dok suštinski ne dođemo u situaciju da se time bavimo. Dakle, čuvanje dece i babysitting su visoko odgovorni poslovi gde radimo sa malom decom. Naša sagovornica smatra da postavljanje kamera radi bezbednosti dece nije nikakav tabu i da je to u redu dokle god je osoba koja čuva decu obaveštena, ali također naglašava važnost međusobnog poverenja između babysiterki i roditelja. Anđela Janković, Televizija Nova.